slušaj, kod mene žureza večeras u 10 sati, ono, piće, pipa, nabacanje, pića, samo ono, zlasi malim dojima, nije vreme, tu moram nešto da radim. Biće sve, okej, okay. Ajde, ajde, pozdrav. Ej, gde si bre? Slušaj, žureza kod mene u 10, samo javi ekipi i tu smo. Ajde, pozdrav. Alo, šta se ne javljaš bre, pedačina? Ej, u 10 sati kod mene žureza neke ženske povedi ekipa i pravimo ludilo ovde kod mene. Ajde, ajde. Važi, pozdrav. Stvari, neće nije neko vidjeti. Oh, yeah, but...
Thank you.
Zapalio. Nemojte ga, brate. Nemojte. Više imamo da dođe pojačanje za ovih pojačanje za ovih. Moram odmah da platim, ovo? Ne znam se. Pa kao fora, to imaš ti para, gara? Imam para, gara. Nisi ne, ti si pravi, gara, ti si neka para, gara. Koliko treba? 270. Imao kad 200, ti me i daš tešim. Ja, 50. Ajde, ja ću vam dati postavit. Daću to vijem. Ne, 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 moj džus. Ne, mislim da. Ček sam vidim. Basim. Ne, gara. Ček. Ovo je za tebe. Ovo ne, imam džus, ne, imam džus, ne, imam džus. Nego, gara, šta smo se smorili? A? Ovej... Da, šta smo se smorili? Hoćemo da idemo negde u zezanje posle, a? Ajde, ja sam te rekao, gara, ovo je svaši put na ovom problem snimanja, da ovaj, mogli bi večera sam na foru da provadim. Koju foru? Na ono što sam jednom kontrolio. A? Koju? Vidjet ćeš. Nešto ozbiljno je? Koju foru? Ne, ne, ozbiljno. Ajde. Stavljaj.
Gdje je? Palio si se, palio se. Da, da, vrli. Palio se. Šta se i tu ono? To da gledaš ti, a ne, pričke. Šta je ovo mliko, a? Gara? Dobra, aj sad usmiri se. Pa da, aj sad usmiri se. Idemo ono da ti brze kad se dobro bose mazi kad se dobro. To ovako unutra. Ko je uvoj? Sede s ove strane, pa gdje sedne ovo? Ovo kod je malo pošnjaca. Nemo gdje sedne? E, hoćemo posle do studija, a? Studija. Koji mu je bre? Gde je ovaj sad nestao opet? Koji mu je bre? Daj, ajde, ej. Ej, ajde. Ej, ajde, drži ga za ruku. E, ajde, pusti to, no. E, samo mu daš povoda da se ponaša još debilnije. Nemoj dirati, to je to. Ostaj, ajde, ajde, ajde. E, ajde, teraj ga u kola i vozimo ga kući, ajde. Ajde, Valdi. Čekaj, stani, stani. Gdje je ovo prijedno? Ja ovdje ne znam šta moje moram da gledam. Jeste dobili? Čekaj. Udalite ga, moram. Nije se. Oće, drugi strat levo. Drugo učenicu. Ništa ne treba da potpisujem. Ne, treba ništa ne potpisujem. Ok, ide, ide. Ja ću javiti, stop, dolazim. Stani! Već ste, u čemu je problem? Doktore, mi smo sedeli, sad smo sedeli u kafiću. Čovje? I on je samo, evo, pogledajte. Da, sve da je! Pogledajte ga. On je odjednom počeo ovako da radi, ovako. I neće, ne može da prestane. Je li nešto pio pre toga? A nije pio, pio je pivo, otko znam, ništa ovo znam! Doktore! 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 Pustite ga, pustite ga, on je Mita Sarma. Doktore! On je kod nas već 20 godina. Težak slučaj. Doktore! Mama me, znači, on je sinoć to uradio. Mi smo mislili da je... Da se zezza, da je pretero ovog puta, ali on zezan... Jel nešto duvao, jel? Ma ništa, čovek je potpuno... Potpuno straight, budite, ja ne znam, ajde. Budite iskreni, jel neko što koristio eksere neke... Doktore, čovek je student. Dobro. Muzičar. Znači, dobro. Ne pije, ne puši, dobro. Ništa, znači nije sklon nikakvim problemima, samo je počeo... Pa je počeo malo... Da ga ja pogledam samo već, da? Njemu ništa ne fali. Pazi, nemoj ti mi se nogo. Neću, neću. Neću, zdravo. Kako se zove? Ime, molit ću. Ime njegov. Ništa znači, ne komunicira s roditeljima, prijateljima. Šta da radi? Ne znam. Pa ja mislim da ćemo morati duže vreme da ga stavimo u sobu 305. Jedno, dve, tri nedelje će ostati kod nas na ispitivanjama, pa ćemo vidjeti dalje. Ja mislim da je ovo ozbiljan slučaj. Ja ću da ono kod nas je malo ozbiljniji slučaj, ne vjerujem da je... Vidjeli ste sramotu? Doktor zove.
To smo sve drugo dogovorili, znate, ja sam... A tako bi mi taj isto rekao pre 20 godina. Nije, ozbiljno, evo, možete mi testirati, mislim, namjela sam sve, to je samo bilo i zezno. Sve drugo dogovorili da izdržimo dva dana tako da se pravimo podale. Ja kao da sam luda, on kao da me voda, znate, evo, biti ti njega. Ozbiljno, evo, uopšte nije. Znaš kako ću sad da iskucam na kompjuter jedan test? Ako ti danas uveče to uradiš, ja te pustim sa trudu. Ja, nema problema, radi sve. Ako padneš, ostaneš ovde 2-3 godine. Dobro, daži. Sigurno? Idem sad po testove. Da, ne, kažem doktore, stvarno, ja sam bilo šalo. Dobro. Evo, ćemo da idem. Ovo nije uopšte za šalo, znaš. Dobro, ja se izvinjam, stvarno, ja znam šta sam napravio da ste ovdje cijela bolnica i stvarno, ali... Važi, idemo, idemo. Dakle, ovo je moja privatna kancelarija, znači, niko nam neće smetati. Niko, nema pregledanja, nema ničega. Sad ćemo da radimo test slika. Vidim šta mi kažeš. Šta vidiš na ovoj slici? Note. Dobro. Dok ne pišem da ovo. Ne pišem da ovo kada. Izvini, ja ovdje pitam. Izvini. Ti odgovaraš. Mazurka. Dobro. Vancer. Ne, izvinjava se. Znam sam to, samo sam se malo zbolnijeta. Prostično. Smetam ja ovih spodnjiš se s tim iskada. Tarantelo. Izvini, ja ovdje vidim Andante. Pa ne, da, Tarantelo, ali već stojam Dante. To sam mislim. Da, te ja sam te zbunim malo čisto da vidim. Pa ne, naravno, da zbunim sam Dante. Dobro, vidim da... Odlično, znaš, imamo još dosta vremena, spremio se ti jedan mali test, mudrosti, da proverimo tvoje znanje. Imaš do 4 vremena. Do 4 vremena imaš. Ovdje je A veliki. Početak rečenica. A, dobro. Koliko ja vidim, ovdje je sve tačno. Tako da, sad ćemo potpisati ugovor za puštenje tebe. I tvojeg tela napolje.
I nema više da si igrao budalu. Na WC. Nego, evo moj potpis. Ko je potpis to pored, molit ću. Da sam te pustio. Uradio si te test 100% tačno. Jedino ono, a veliki, to si. Dobro, da, da, ali okej. Okay. Slobodan si. Hvala vam. Budi dobar i nemoj. Ne problem. Zvali. Sljedeći! Ja sam Žar. Aj, toplo je. Odakle vi? Ste bili na Exitu, a? Evo, ubit će me riba, e. Već sam ispalio jednom. Znate kako to žene, ono, uvek kasni mi, evo, sada. Ove... Ovo ste dobro? Što čutite? Iz Karlovaca, nešto bez veze, na posla. A bio sam i na Exitu, nisam spavao već 4 dana. I ovaj, tako da sam baš umar. Gde vas vozim? Gde vas vozim, alo? Izađi. Zašto?
Dobro večer, poštovani gledalci. Kasno sinoć. Nepoznati napadač izmasakrirao je vozača koji je dolazio iz pravca Karlovaca. Kako nezvanično saznajemo, mladić, starosti 23 godine, izmasakriran je i negde je bačen. Telo još nije pronađeno, a napadač je pobegao u nepoznatom pravcu. Šta se dešava na ulicama dok vi spavate? Nepoznati napadač, kako po rečima očevidaca, je krupne građe i imao na sebi plavi plašt. Kako nezvanično saznajemo, milicija je našla neke tragove i iskreno se nadamo da će ubica biti uhvaćen. Evo vidite, pored mene je auto koji je ostavio ubica, a koja su, po rečima očevidaca, bila žrtvina. Žrtva se zove Žarko Stepanov, starosti 23 godine. Mladić koji je pohađao fakultet, koji je bio dobar i primeren dečko, zato samim tim i ne znamo šta je povod ovog svirepog ubistva. Do sledećeg uključenja, gledajte nas u 2 časa. Prijatno, doviđenja. Ja sam prolazio tu motorom i... Skoro ništa te ne čuje. I samo kad sam prošao tuda, video sam krv, video sam da su parkirana kola i ne znam, znači jako sam se uplašio, ovako nešto skoro nisam video. Vidim leš, nisu pronašli, ali to je sve što sam ja video, znači čini mi se da je neko u daljini tamo nešto ali ja sam sve policiji rekao što sam imao. To je to stvarno strašno. Mislim, ja osuđujem, najstrašnije osuđujem ove besomučne ovakve napade. Ja sam svašta vidio, ja bio tu s Grišonima, ono, materi. Bio tu, sedeo, ono, Gari izlazi iz auta, beži. Ja, svi kažu u belom plaštu, ja sam ga vidio u crnom. I onda se ja setim, brate, ja zaboravio da skinem cvike. Ja ga vidio, pobjegao tamo negde sa one strane, mislim, stvarno, ja sam se ukenjao, ja i moj drugo i tu smo samo sedeli, ništa nismo radili, pitao policija, mi imamo neku marihuanu, mi nemamo ništa, vrate, ono, sve smo se odradili, tako da, znaš sve. Pa, ja sam sedeo gore na tvrđavi, baš sam kupio malo marihuane od kolege i brate, ja nemam ništa više. Da, i pa sam sedao samo gore, onda sam sve vidio, baš onako kola se parkirala i vozač izašao i ovaj drugi izašao tako, šta ja znam, evo tako visok, tako u nekom, ovako, baš ovako neki beli plašt. I udavio ga ovako, znaš, uzeo ga i znaš, i ovaj gari pao, ovaj ga odvukao u kola, znaš, nazad. I odvezli se još malo dalje, evo ti. To je bilo tamo malo nizam. Ne, strašno. Ne, stvarno, ja sam se ukenio. Ne može uopšte više nisi siguran. Ova vlast je katastrofa. Da. Mi građani je štrativo. Ja kažem ženi kao, žena hoće da ide, znaš, kod ovaj... Čuli ste reči očevidaca. I šta za kraj reći? Čuvajte se i pazite koga primate u kola. Prijetno. I sami vidite šta se dešava na našim ulicama. Moramo biti opazni na svakom koraku. Telo mladića još nije pronađeno, a više informacija o svemu u sljedećim vestima. Pokaži mi šta znaš, da još si najbolja kad me Thank you.
Running through the graveyard with laughter.